Kako bre svako za sebe, ne kapiram. Jer među vama ima jedan da nije retardiran, majke ti. Kostim, zapravo sve ono što oni proživljavaju iznutra isijava s polja. Sad izgledaju masno, to smo mi zvali kao ta masna faza i sad su se opet vratili u tu početnu fazu. Prepade me jebote, gde si bio? Štekuo sam se. Samo me uvlačiš sada u neke stvari za koje uopšte nema potrebe da budem deo njih, shvataš? Neki detalj zanimljiv, da sam u nastavku serije Klana 67 puta polomio sat marke Rolex koji Šok nosi, na oduševljenje celog tima kostimografije. Tako da je onako vrlo su žustre akcijone scene i eto, toliko, mnogo puta je dolazilo do toga da se ti satovi da se polome i da se kao, ajmo, moramo nađemo novi. Kostim u seriji bio jezik za sebe, kako bi trebalo da bude, i govorio je, asocirao je na neke stvari, na status, na situaciju, na okolnosti, na likove. Tako, čini mi se da Kostim u ovoj sezoni govori o tome na što su spali Klanovci. I mislim da jako dobro sugeriš. Skroz sam ispod, iza kako si mi rekao. Kluper, dok kako ćeš takav u kola? Što? Ovde završavaju često u Traeger majica. Mislim da je ono, Traeger majica nešto što je obeležilo treću sezonu. Mogu da palim ove, evo ti. E da pališ govedo jedno, gde ćeš? Moj? Šta molim? Ti isi što ja govedo pitu kada malo, a? Slušaj, što sad ti pitam me? Jesam ja govedo mamu ti jebe me, reci. Ajde, veći! Veći! Vi se drugari, imamo se svađati. Jebe me, moj. Pa sad u trećoj sezoni su ružni, prljavi i zli. Dakle, ne vode više računa toliko o stylingu, koliko vode borbu za goli život i da se izvuku iz situacije u kojoj su ušli. Filmsku muziku je radio Mate Matešić, kao i u prethodne dve sezone. Pošto se i taj neki žanrovsko-stilski look koji postoji u seriji pomera u nekom svom pravcu, tako to i muzika prati. Dakle, sada je stvar ipak malo klaustrofobičnija. Zujanje nekog čudnog koje je meni isto deo muzike. Deo te muzike serije. Jesu i muve i njihova kuknjava i muzika. I to je sjajno. To nešto što nije zapravo ni konkretna melodija, nego samo nekakvi zvukovi i ono što je meni super je konstantno se provlače, mislim da će gledalci obratiti pažnju, move. I mislim da je on isto dosta sugestivan. Muzika uvodi situaciju, muzika jako dobro prati celu od prve, druge, treće sezone. To bi stvarno pohvalio velikog Mate Matešića koji je i kompozitor i pisac. Mate, ne. Ušte, nisi javio! Što nisi javio, bre? Sam mogo kevim. Kažem, šefe, stani samo da ja javim atentatorima.